pored prvaka ove godine upisujemo i dve grupe predškolske dece za pripremni predškolski program. Imamo 51 ili dvoje deteta. Organizovat ćemo svečani doček i prvaka. Svečani doček prvaka će biti 1. septembra u 12 časova. Imaćemo i svečani doček predškolaca. Svečani doček predškolaca sa izvođenjem priredbe jedne za decu i prigodnog programa od strane Dramskog udruženja Tantijema. Biće 31.8. u 17 časova, a pre toga dan ranije 30.8. u 19 časova imat ćemo i roditeljski sastanak za roditelje predškolaca, tako da mogu i oni i naši vaspitači da se spreme za rad sa budućim predškolcima. Ostalo je još malo dana do početka školske godine. Jesu li svi tehnički uslovi već spremni? Da li su prostorije opremljene i za predškolce i za prvake? Zar vi sumnjate u nas? Naša škola je uvijek bila najopremljenija, najčistija. Jednostavno, samo čekamo da dečija graja ispuni našu školu.